Danas je svetski dan izbeglica, a naša zemlja je tokom 90. godina udomila više od 600.000 ratnih izbeglica iz bivših jugoslovenskih republika. Na današnji dan izbeglički status ima još oko 28.000 ljudi. U proteklih više od 20 godina Republika Srbija, pre svega preko Komesarijata za izbjeglice, vodi računa o rešavanju problema ljudi koji su usled ratnih dejstava napustili svoje domove. Ti ljudi su ostali u Srbiji da reše svoje trajno rešenje, da steknu krov nad glavom iz prostog razloga što države prethodnog prebivališta, njihove matične države, čime imaju državljanstvo, nisu vratile njima njihova pripadajuća prava. Naravno, rešavanje izbegličke problematike nije išlo brzo, pa je nekada u Srbiji bilo više od 700 kolektivnih centara za smeštaj izbeglica sa više desetina hiljada stanovnika. Danas u svim još postojećim centrima živi oko 500 ljudi. Mi smo iz IPA sredstava dobili 10 miliona eura za zatvaranje kolektivnih centara. To bi trebalo biti završeno do ove godine i da svaki korisnik kolektivnog centra iz Hrvatske i Bosne, ih ima nešto manje od 100, da svaki korisnik ne izađe na ulicu, naravno, nego da dobije za njega adekvatno rešenje. U kolektivnom centru u Pančevu danas je samo 22 stanovnika. Dvoje iz bivših republika i 20 sa Kosova i Metohije. Došao sam u Oluji, kao i svi nesrećni i napaćeni ljudi. U ovom centru sam od 99. godine. Iz početka ne mogu da kažem nešto loše. Smislili smo se tu kako je bila situacija. Ništa veliko, ali da se skućimo ono što bi se reklo za taj prvi period. Posle toliko godina ovim ljudima ponestaje strpljenja pa i poverenja u one koji se trude da ih zbrinu. Rekao sam, nismo zadovoljni, da smo zadovoljni nismo. Postepeno se je rešavalo, ali nije ono kako smo mi očekivali. Pančevačka lokalna samouprava upravo je ovih dana smestila u seoska domaćinstva 14 izbeglih porodica. Kažu da će rešiti i problem ovih ljudi s kojima smo razgovarali i koji su se našli ispod crte. Za par dana će Komesarijat za izbeglice da budemo u situaciji da raspisujemo javni poziv, strogo ciljano namenjeno za ta dva čoveka, odnosno dve porodice, dva samca, da im se otkupi kuća. Za interno raseljene iz Pančevačkog kolektivnog centra donacijama su obezbeđene montažne kuće. Potrebno je još naći novac za priključivanje tih kuća na infrastrukturu, pa bi i ovaj centar mogao biti zatvoren u narednih nekoliko meseci.